Haos. Dok su mnogi zadrugari gledali seriju, Bane Čolek i Mensur i Drapašić su se prozivali, pa mu je Drapašić pretio Banemu i rekao da će on odgovarati ako mu se nešto dogodi napolju. Presudni moment je bio kad je Čolek opsovao majku zadrugaru, pa se ove zaleteo, preskočio sto i glavom ga udari u glavu. Bane momentalno pao i krv mu je lila iz čela. A šiljka krv rištala jednu zadrugarke, onda su svi počeli da paniče i urlaju kada su videli Čoleka na podu. Ljudi, dajte neke majice, dajte peškir, lijemu krv, vikao je Bora Santana. Cela kuća je vrištala, zadrugari su trčali po peškiri i majice kako bi mu zaustavili krvarenje. Da li će Mensur biti diskvalifikovan, ostaje nam da vidimo.